Imamo ovu. Kaj, sad se idemo sramotiti. Idemo se sad. Mislim, ne morate sramotiti. Ovo je zebano, mislim. Meni ne znam. Druga je pivo tu. Dominantnija ruka koja je ljevak, dešnjak. Ja sam ljevak. Dešnjak. Okej, ništa. Mislim, možeš se malo probati na desnoj da ne trošiš ljevu. I ti si prvi? Može. Ja sam prvi, da. 20 sekundi. Imaš 20 sekundi, da, ja ću tu štopat. Da što? Više puta. Okej. Okay. Alex je imao 37... A, kurac. 36, tako nešto. Da, a ta, on mi izgleda kao da bi me mogao prebiti. Da. Okej, dobro. Okej, ajmo. Čekaj, kad ja kažem sad ti kreneš, znači 3, 4 i sad ti kreneš. Okej. Okay. 3, 4, sad. Moraš da kraj stiskat, ej! Da, gdje bi 10 sekundi. 15. 18. 19, 20, gotovo, ne, više, gotovo, ne, stvarno teško ovo izbrojati. Ovo će biti tu postprodukcija. Ovo će biti tu postprodukcija. Da, jebi ga, nemoj se do kraja. Opaka je, opaka je. Da, nemoj do kraja, nijedim. Okej, da. Ja bih jedno 40. Vidit ćemo postprodukciju, malo slow motion ćemo koristiti da to malo... Uf, okej, okay, ček, samo da reši. Malo, provjeri. Da. Biće zajebano. Spreman. Hvati mu žile kako mu se... Da, uhvati mu žile, to curi vola, ajde. Samo je... Može, ajde. 3, 4, sad. Još na početku je... Ako misliš da ćeš moći, a onda se sjebaš. 10 sekundi. Puno teže bude na kraju. Na kraju je ono, ko da guraš, ne znam, 100 kila. 18, 19, gotovo. Morat ćemo isto postprodukciji. Možeš zajebano je snimati i brojiti i sve. Nisam, ali... A mene sam dosta malo zapravo, ali sam... Nije, dobro, imaš stavljeno. Još jednu šansu, imaš još jednu šansu. Nudimo dvije šanse. Znači, i računamo bolju. Ajde, pa, a pravi stisi do kraja. Stisku sam do kraja stavio kojeg riječ. Ajde, close up tu, snimaj da bude. Da. Evo, može. Da, evo, da evo, bi bilo za jebancija. Ja brojim, ja brojim. 3, 4, sad. 10 sekundi. 17, 18, 19, gotovo. 60 i... Ne moram se bat! Samo drka staje. Svaka čast. Još jedna šansa, hoćeš reš? Ne mislim. Ne, nije imao ovo. Pokušao sam što više, možda sam nekad ne stisnu do kraja, ali baš sam ono... Brat, svaka vam čast. Evo, dobro je ovo baš bilo. Baš mi zanimalo. Svaka čast. Dobro je. Baš mi je bilo zanimalo. Ja se uzmanio dok sam vas gledao, ali dobro, to je... Ne, zeznuto je, imaš pravo. Krene kao... Pff, kao da, krene... Da. Stari moj jebote, ono, na kraju... Hoćeš što brže, ali želim stisnu da osjetim, ono, baš je zeznuto, ono. Okay.